Dobro, hvala ti, Danijela, na ovom javljenju. 9 se da vidimo najnovije vesti. U 90 koji, 4. 5. Godine dobija decu, ostavlja ga žena, ali on ide dalje. Nekako nam deluje kao da ne razmišlja o bilo kakvim bolestima. Pa rekoh, nasleđe... Se žale, dobro. Sve stvari, svi se žale. Da, da. Hoćete da kuvate svaki dan, 5 dana nedelje kod nas. Hvala vam. Da vam kažem, mi smo u restoranima naučili da imamo i rabe mi pričalo. I to ste upravo, da. Ovo je sve jednostavno, realno, ovo može lako se napravi, nije ništa... Da, nije komplikovano. Treba da bude na korist. E, imamo ovog jutra dvoje koji su izašli iz sinoć sa farme. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i dobrodošli. U stvari, jedan izbačen, jedna ispala, je li tako? Dobro jutro. Aki i Zuzizu. Sinoć, da. Drama, suze, iznenađenja. Ko je više iznenađen od vas? Hvala. Nastavljamo priču o muzici dalje. Da, sa nama ovog jutra Stefan Jakovljević i DJ Ugi. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Stefan, kao bivši učesnik Zvezda Granda, dosta je bilo novinskih natpisa o tome da ćeš postati nova Zvezda Granda, a onda si u jednom momentu ispao i rešio da se baviš samostalno svojom karijerom. Da. Hvala pažnju, prijetan dan. Doviđenja, vidimo se ponovo i sutra od 7, pa ovako nešto do pola 11. 11.